O atentatu na Austro-Ugrskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda zna se gotovo sve. Ipak u senci je ostala životna priča advokata Rudolfa Cislera, koji je po službenoj dužnosti branio Gavrila Principa i 24 njegovih drugova, optuženih za ubistvo i veleizdaju. Priču o časnom čoveku koji je pravničkom veštinom uspeo da odbrani štićenike, ali ne i da ih oslobodi, Koljević snima u formi sudske drame. Bilo mi je interesantno da to ne bude neka vizura gde mi pričamo o sebi, nego da pokušamo malo objektivnije da sagledamo to, a iz vizure nekoga koji je upleten, sticajem okolnosti ovu priču, a zatim vrlo jasno zauzeo tu svoj stav braneći optužene na način takav da je rizikovao i sopstveni život. Stvaranje filma je zapravo podvig. U ovom trenutku ono što mislim da je bitno, to je da imamo jedan sjajan scenario, da imamo sjajne glumce. Iako već iskusan u tumačenju lika Gavrila Principa, glumac Nikola Rakočević u filmu Branio sam mladu Bosnu ipak igra advokata Cislera. Postoje neke činjenice, postoje neke stvari koje su istine i koje mi ne možemo da izmislimo ili da promenimo i tako dalje. Ali postoji jedna vrsta slobode gde mi možemo da tumačimo te ljude na neki svoj način. Snimaće se 6 nedelja u Beogradu, Pančevu, Valjevu, na Mokroj Gori. Premijera filma planirana je u oktobru, a krajem godine na RTS-u biće prikazane 4 epizode televizijske serije.